I nastavljamo naš jutarnji program. Ovoga jutra sa nama predsjednik Komunističke partije, gospodin Joška Broz. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Joška, tebe poštuju svi u parlamentu, nemaš problem ni sa Šešeljem, ni sa radikalima, ni sa kim. Imao si neki suko sa Boškom Obradovićem. Pa dobro, to je... Oko čega se radi? Opet priča Tito Draža, ja? Pa jeste, priča Tito Draža, kaže, kad spomenete onog zločinca Tita, kaže, nemojte više da spomenete, a kad spomenemo ime Draže, mora da stojimo svi mirno i takve stvari. Ne čudi me ništa od takih ljudi, evo, pokazalo se ko je i šta je. Ljotićevac, čovjek koji nema ni skrupula, nema ni ništa od sebe. Ali evo, ponovo se oživljavaju levičarske ideje. U Srbiji ljudi su očekivali mnogo od Zapada i sada, posle svega, ponovo se vraćaju pričama o Titu. Evo, kad je 1. maj, kad je 4. maj, 25. maj, masovno turisti dolaze iz Slovenije, iz Sarajeva, iz Makedonije i na Titov grob i da postaje Beograd. I čak je bio nekoliko puta da si ti primao štafetu, jer su oni organizovali kao u ona Titova vremena. Pa normalno je, bez obzira koliko ovi pokušavali da prikažu Tita u lošem, neki u dobrom, neki u lošem, ali stalno ga spominju. Vrhunac svega je sad ova američka... On je življi nego kad je bio na vlasti. A življi nego šta je? Pogotovo sad, ovo je vrhunac. Evo sad, on kad bi se kandidovao, pobedio bi sve ove lidere koji su rastorili vlasti. Sigurno, sigurno, sigurno. Ali sad Amerikanci, ova njihova čuvena služba je objavila kako on nije ni postojao. A, ja imam informaciju da imamo dva Tita. Normalno, bio je duh, bio je duh. Ili vanzemaljac. Ali taj duh i vanzemaljac je ovu zemlju držao 35 godina u miru. Imali smo besplatno zdravstvo, besplatno školstvo, imali smo banje, imali smo odmarališta, imali smo topli obrok, imali smo praćen prevoz, imali smo četvrta vojna sila, najbezbednija zemlja u Evropi. Ovi danas, verovatno zato što nisu ti duhovi i vanzemaljci, ne mogu to da nam obezbedu. To mu je problem. A jesi ti čitao ove razne priče, da li je Tito bio Tito, da li je sin grofa, da li je sin biskupa, svi mogu da vide da ti izgledaš sada kao Tito koga smo mi zapamtili. Jeste, ali te priče, ja imam kod kuće sliku mog oca koji je imao 3 godine, znači 23. 26. godine, sa svojim ocem i majkom, to je isti čovek koji i posle bio. Znači, priče da je zamenjen 37. ili zamenjen ovo. Jeste, evo, to je tvoj otac. Evo ga, to je moj otac sa majkom i sve. Evo, jedan naš novinar bio je u poseti ovim gasnim poljima u Omsku i on je posetio kuću koja je bio Josip Broz, kad je bio zarobljenik, i on je tamo video da je praktično Pelagija, tvoja baba, je iz jako bogate porodice i da je ona njega naučila da svira klavir. Jesi ti znao za to? To tamo piše u Omsku. Jeste, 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 jeste. Da neće nikakva priča oko toga. Ma to su, ja ne znam zašto, šta pokušavaju time što šire laži o tome. Tito ih 20 žena, Tito ih ne znam koliko dece, Tito nije taj, Tito nije sahranjen tu, pesak. Da je sahranjen u Vatikanu. Da je sahranjen u Vatikanu, da je u kovčegu pesak. Jedino ako sam ja taj pesak uspeo rukama da ubacim u taj kovčeg, a inače drugo ja ne znam. Evo sa Mišom, a evo tvoj otac je bio tu. To je nova godina zadnja, to je 79. da ja nisam bio tu, u stvari 80. Doček 80. da ja nisam bio tu, mi smo službeno primali vilu u Igalu, pošto je on trebao u Igalu da dođe, međutim, eto, desilo se to da je... A evo, recimo, u svakoj republiji bile ste Titove vile, većinu tih vila on nikad nije ni posetio i ovi lideri, predsjednici republika, u oči krvavog rata su posetili sve Titove vile, išli su iz vile do vile. Više su oni koristili te vile nego što ih je on koristio. A oni su za sebe i gradili te vile.
I na kraju su te vile i pripale njima, a nije... A jeste, šta, on je koristio Bugojno, koristio Karađorđevo, koristio Brione, koristio Igalo i Brdo kod Kranja. To je bilo neki krug koji je većinom koristio. Ako je negde svratio, ali koliko je podignuto, gde nikad nije svratio. Pa eno u Moroviću je podignuta vila koju on nikad nije vidio. Znači, a su tu orgijali drugi članovi vlade i lokalnog... Najstrašnija je ona priča koju si mi ti jedan put potvrdio, kad se proneo glas da je Titova ljubavnica Gertruda Munizića, ona je bila zapravo ljubavnica Titova admirala Bilovića. I onda je on pustio u novine da je Titova ljubavnica da bi sakrio žene. Ona je bila njegov. A jeste, jeste. I to sam ja morao na kraju da mu kažem. Ljubičić nije hteo to da mu kaže. Ja sam rekao Nikola da priča se ovo, ovo, ovo. Reci, ja to njemu ne smem da kažem. E pa kad ne smeš, ja ću da mu kažem. I ti si rekao, pustio si tu priču, a tvoje... Odmah sam došao kod njega i rekao, još mu kažem, rekao, gde si Švaleru? Što je bilo? I rekao, pa čujem za Gertrudom da se molim. Rekao, spreči to, rekao, ja sam Nikoli to rekao, to je Švalerka admirala Tihomira Vilovića. I on je odmah smenjen. Mislim, i te knjige što je izdaje isto, ko što je pisao... Ti si čitao te knjige? Pa jesam gluposti, ko što je onaj pisao, onaj Matunović, kako zove... Je on bio Titov lekar ili nije? Koji? Bio je Titov lekar, što ne kaže zašto je smenjen. Svaki lekar je bio 4 godine tamo, otprilike, da samo kad ga zaboli zove zubara, kad ga zaboli ovo zove specijalista. A zašto je otišao nakon 2,5 godine? Ne znam to. A ukrao zlatnike iz ladice. Ukrao zlatnik, a sad se predstavlja kao poštenjačina kome je Tito poverio svoje najveće tajne. Najmanje, jes, kuda je spavao s njim. Bar ja znam, tamo sam stalno bio. Od Briona, od Vange, od... Ali ljudi su nepoverili. Evo, jedan moj prijatelj me jedan put zvao, kaže, hitno dođi kod mene. To je jedna vila u centru grada i tu je njegov prijatelj bio Broz. On je sin nekog vašeg rođaka koji je radio u INI. Ivan Broz je bio direktor u INI. I on je bukvalno isti kao... Miša je bio direktor. A ova je isto... Ivan Broz je bio direktor. I on je sin vašeg rođaka koji je Tita odveo u Veliko Trojstvo kad se zaposlio. I on bukvalno, on isto izgleda kao ti sada, kao što smo zapamtili Tita. Kaže, evo vidiš... kaže, to nije, ti si u direktnom srodstvu. Ovaj nije u direktnom srodstvu i izgleda isto. Ne znam za tog Ivana, ne znam. Znam da ima još Brozovih. Znam da je Miša bio direktor u INI svoje vreme. Ali bez obzira na sve, ja ne znam zašto toliko potenciraju te stvari. Zašto se stalno Tito spominje ili ovako ili onako. Ostavimo to istoriji neka dokaže. Ali mi ako hoćemo da zavađamo narod po toj četničko-partizanskoj liniji, nema više živih ni četnika ni partizana. Ali ti si sa Vojom Mihajlovićom dobar bio, Dražinim unukom. Zašto? Pa sa svima sam ja dobar. Ja sam dobar i sa Šešeljem. Evo Šešelj jutro... Pa evo Nikola Kavaja koji je bio atentatom, a ti da i sin si bio dobar. Prav tome ti nisi... S Kavajom nešto nisam bio posebno dobar. Kavaja je bio naš saradnik službe i po tom zadatku je sve to i radio što je radio. Ja sam pitao kako su oni hteli da ubiju Tita. Kaže, bolje je mi da smo glumili atentatora na Tita, da Tita stvarno neka budala ne bi ubila. A kako je ušao u hotel, okrenuo telefon hotelski i rekao, došao čovjek da ubije Tita. Kako izgleda čovjek u kožnoj jakni sa orlom na leđima? A to je on brao jaknu i kožnu. Čekaj, on je sam sebe prijavio. Pa sam sebe prijavio. I onda su ga pustili u lift da uđe do 3. sprata, pošto je stari bio na 4., na 3., pošto su programirani liftovi, na 3. su ga sačekali i odveli. I sad kao osuđen, koliko godina je osuđen, kako je mogo iz zatvora da ukrade avion, pa takve stvari. Ali on je bio čisto onaj koji je trebao da objedini tu emigraciju i da dostavlja nama podatke šta se gde radi i kako se priprema. Mi smo imali pravu službu, a ne ovo danas što imamo, to je... Evo, dolaze ovdje u Beograd za komunističke praznike i Slovenci, i Makedonci, i ti se uglavnom viđaš s njima. I jesi video nekoga
koji ne žali za starim dobrim vremenima i koji ne govori ono vreme Tita je bilo bolje. Svi tako govori, iako su ovi ušli u Europsku uniju, u NATO i ništa. Ja sad za prvi maj sam bio u Sarajevo, snimao emisiju za tu My Face televiziju. I ovi mi pričaju, kaže, tamo se svi kunu Titami. I kad nešto dobro uradiš, tako Tito. Niko se ne kune u Ali Izetbegović, nego Tito. Niko se ne kune. Ni u Karadžića niko, nego Titan. Titami. Mislim, bio sam s ljudima razgovarao. Svuda je to tako, svuda je to tako. Ljudi su nezadovoljni sa svojim životom i zato se sećaju Tita kao stari. Kod mene dolaze ljudi, ne govore pomoz Bog, nego pomoz Broz. Pomoz Broz? Da. A to treba uvesti sad. Uvode. Znači, bez obzira na sve, on je opet najpopularnija ličnost. I spominju ga, zašto druge ne spominju iz istorije? Evo, u Crnoj Gori mu spremaju spomenik. Pa podignut je spomenik. Jer podignut je. Podignut je spomenik, jasno. U Titogradu je podignut spomenik. A kako si ti doživljavao kad su ono skidali Titove spomenik? I u Užicu, i u Podgori, svuda su. Svuda je bilo spomenika kad su oni to skidali, onda Tita uhvate za glavu pa skinu obore spomenik. Četvorica koji su u Užicu skidali spomenik i srušili spomenik, nijedan više nije živ. Onaj u Zagrebu što je skinuo tablu sa trga maršala Tita, ugostitelj koji je radio izuzetno, nakon mjesec dana posle toga ubio se od nemaštine. Onaj što je lomio krst na Kosovu dole, umro je u najtežim mukama u bolnici. Nešto ne viđem ni ovoga što je skinuo zvezdu petokraku sa skupštine. Nešto ima. Nešto ima. Znači neka Božja ili Titova kletva. Sve je stigla pravda. Zamerili su mi zašto spominjem Đinđića koji je skinuo petokraku. Pa ja sam Đinđiću sutra dan otišao i rekao, Zoki, ako ima Boga, kaznit će te za ovo što si uradio. A ti si i sa Đinđićem bio dobar? Ko? Sa svakim si razgovarao. Sa svima, zašto ne bi bio? Zašto? To sve moji prijatelji iz detinjstva, nema to veze. Ja sam i sa Arkanom i sa svima njima bio dobar. Ali što su oni krenuli drugim putem, to je druga stvar. Hvala vam puno. Hvala vam što dođete na razgovor. Evo, ti primaš sve iz svih republika, tako da... Pa sutra će biti tu, a 25. maja normalno i slavimo to i obeležavamo. Evo, i mi obeležavamo sve datume iz Titovog života. Hvala puno. Hvala najlepše. Hvala i vama. Nastavljamo dalje.